Stefane, čekamo da te vidimo sa nekim novim informacijama. Stefane, izvoli. Da, Nataša, evo neke nove informacije stižu preko pojedinih medija da je jedna devojčica na reanimaciji, da su dva dečaka zadobila prostrelne rane. Ono što se dešava sada jeste jedan verbalni okršaj između roditelja i policije. Roditelj koji je izrevoltiran zbog činjenice da se policija još uvek ne oglašava sa zvaničnim informacijama. Mnogo je roditelja i dalje sa ove strane. Mi se nalazimo u ulici Svetozara Markovića, tu se nalazi drugi ulaz, odnosno izlaz iz škole Vladislav Ribnikar, na koji obično ulaze deca koja idu u mlađe razrede. Evo vidimo da i dalje traje ta rasprava, ne znam da li možete da čujete. Da, evo, jedan otac je ušao u raspravu sa policijom, drugi roditelji ga smiruju, tu je puno i dalje policije. Ono što se promenilo u odnosu na prethodno uključenje je da je proširena ta zona u kojoj je zabranjen pristup svim neovlašćenim licima, uključujući i nas medije. Stojimo na nekih 20 metara od ulaza i dalje traje ta evakuacija učenika. Kažu roditelji da su svi učenici koji su boravili u sali izvučeni napolje, da se oni više tu ne nalaze, da još uvek traje dakle ta evakuacija pojedinih odeljenja starijih razreda. Naravno, prvo su izvučena deca napolje, mlađa deca, mlađih razreda. Videli smo izraze na njihovom licu da su oni svi uplakani, bukvalno istraumirani zbog ovoga što se dogodilo jutros u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Vidimo da je tu i jedan kombi forenzike, tu je i policija, i inspektori, i tužioci. Imamo informaciju da je na drugom ulazu koji se nalazi u Gralja Milutina došao i ministar Branko Ružić. Sa ove strane gde se mi nalazimo prošla je ministarka zdravlja Danica Grujičić. Roditelji su njeno prisustvo, kako bih rekao, dakle oni su vikali na nju, rekli su da je došlo tu samo da se slika, traži informacije. Evo vidimo i sada u kadru da traju tu sastanci, razgovori između inspektora, policija je tu i dalje. Dakle, da ponovimo te informacije sa početka. Ono što je za sada izvesno jeste da je dečak koji je pohađao 7. razred osnovne škole Vladislav Ribnikar jutros oko 8 usmrtio čuvara. Pojavljivale su se informacije da je još ljudi preminulo, međutim one su za sada nepotvrđene. Ono što su pojedini mediji preneli jeste da su u rancu koji je pronađen u kabinetu biologije, da je tu nađen pištolj, da je nađena i zapaljiva tečnost, da nije poznato do duše kome taj ranac pripada. Dakle, vidimo da su tu još uvek roditelji da traže informacije. Ono što znamo za sada, eto, to su te osnovne informacije. Ostajemo ovde, pratimo, dakle, ponovit ću da su te neke još nezvanične informacije da je jedna devojčica na reanimaciji, da dva dečaka imaju prostrelne rane. To su navodno informacije iz dečje klinike u Tiršovoj. Vidjet ćemo šta će se dešavati u nastavku. Ostajemo ovde i pratimo situaciju. Od Stefana vraćamo se ponovo ka našem Igoru Božiću. Igore, sve su informacije polovične i nepotvrđene. Šta imaš da nam kažeš? I dalje isto. Dakle, roditelji koji se nalaze ovde oko ovog kruga policije koji je zapravo ceo kvart okružio, ima ih sve više i više, bukvalno ne dozvoljavaju roditeljima da priđu. Jedini koji je uspeo da priđe do ulaza škola i koji je prošao ovaj krug policije bio je ministar Branko Ružić, koga smo videli pre nekoliko minuta. Dakle, i novinarima je teško da izveštavaju zato što vrlo malo zvaničnih i pouzdanih informacija u ovom trenutku mogu da imaju. Kruži mnogo glasina, kruži glasine da ima više žrtava. One se šire pre svega među roditeljima koji se nalaze ovde oko same škole. Svi su zabrinuti.
I bukvalno ja mogu da ispred roditelja apelujem da što pre dobiju tačne i relevantne informacije šta se dešava sa njihovom decom, sa kojom ne mogu da stupe u kontakt i dalje. Podsjetit ću, sve ovo se dogodilo negde oko 8 sati. Negde oko 8 sati se dogodilo sve ovo i u tom periodu, dakle, prošlo je više od 2 sata i dalje je veo tajni u vezi sa informacijama koje bi trebalo da znamo. Očekujemo, naravno, da ćemo detalje dobiti kasnije. Izvesno je da je sve, kao što ste već čuli u našem programu, poteklo od jednog učenika 7. razreda. Evo vidim i sad u ovom trenutku vi ne možete da vidite zato što je velika gužva ovde, ali uplakane devojčice koje su, pretpostavljam, dakle, imale su nekog u školi, one se nisu nalazile u tom trenutku u samom razredu, ali ono što je izvesno da sada se ovde širi, nikada nisam doživao među novinarima ovakav osjećaj nemoći i dakle svi su kolege dolaze i pitaju me da li je moguće da se nama ovo dešava. Niko nije mogao da očekuje ovakvu tragediju u centru Beograda, u, ajde kažemo, elitnoj osnovnoj školi na Vračaru. Dakle, sve više policije, kako vreme odmiče, očigledno da istraga i dalje traje. Mi ćemo biti ovdje i pratiti ovu situaciju. Naravno, bit ćemo i ispred urgentnog centra i bolnice u Tiršovoj, gde, kako smo saznali, najmanje 3 učenika smešteno u ovom trenutku. Igore, čekamo tvoje sledeće javljanje.